Pozdrav dragi drugari, evo ga video koji je posvećen problemu 18. pitanja na završnom ispitu iz srpskog jezika, odnosno takozvanoj maloj maturi. Vi ste za ovaj video rekli da, treba da ga snimim, pa evo ga. Što se tiče same sadržine videa, ovo je nešto što ja prenosim iz svog ličnog iskustva, dakle niti obavezujuće, niti ima status Svetog pisma. Moja želja i namera je da prenesem neka svoja zapažanja i neko svoje lično iskustvo koje nekome može da koristi, nekome može da bude potpuno beskorisno, a nekome će možda pružiti i neku vrstu utehe, imajući u vidu da je jedna od mojih dragih koleginica na Instagramu ostavila komentar da je prazno 18. pitanje, odnosno pitanje koje njeni učenici nisu ni pokušali da reše, doživjela kao svojevrstan lični poraz. Dakle, što se tiče 18. pitanja, prva stvar koju bi trebalo da znamo jeste da je to pitanje koje pripada onom takozvanom naprednom nivou. Dakle, to je pitanje koje se tiče tumačenja književnog dela. Budući da sam takođe ovih dana dobijala pitanja na Instagramu u vezi sa ovim pitanjem, jedan komentar je bio: zar to ne bi trebalo da bude pitanje u kome učenik treba da pronađe stilsku figuru, opiše osećanja lirskog subjekta ili pronađe određeni motiv. Ne, to nije 18. pitanje. Ovo što sam upravo nabrojala ne pripada naprednom nivou. U kom smislu kako bi trebalo da izgleda pitanje naprednog nivoa? Dakle, učenik više nije dužan da prepozna stilsku figuru, to se podrazumeva da zna, već da objasni njenu umetničku funkciju. Drugim rečima, moji učenici, kada, na primjer, obrađujemo narodnu epsku pesmu Mali Radojca, sa velikom lakoćom prepoznaju slovensku antitezu koja nas uvodi u pesmu Mali Radojca, ali moje pitanje, koje pripada pitanjima naprednog nivoa, će biti: koja je umetnička funkcija slovenske antiteze? Zašto narodni pevač bira da narodnu epsku pesmu Mali Radojca ili bilo koju drugu pesmu otpočne slovenskom antitezom? Šta on želi time da postigne? Sličano pitanje sa naprednog nivoa je ono koje ja recimo postavljam svojim prvacima kada radimo, na primjer, besedu na gori i pojavljuju nam se dve sintagme da su apostoli so zemlje, odnosno vidjelo svijetu. Moji učenici, opet neki, vrlo lako prepoznaju da su to metafore, a vrlo retki i malobrojni se upuštaju u smisao tumačenja tih metafora, odnosno zašto su apostoli označeni kao vidjelo svijetu i so zemlji. Ili recimo kada obrađujemo pesmu Plava grobnica Milutina Bojića, napredni nivo će biti da mi protumače metafore apostoli Jada i Prometejine Ade. Dakle, u tom smislu 18. pitanje je pitanje naprednog nivoa koje podrazumeva tumačenje književnog dela. Ako ja u odeljenju imam 20 učenika, da li svi moji učenici pripadaju naprednom nivou? Pa ne. Ako ja pravim test za svoj kontrolni koji ima 10 pitanja, lupam sad, da li sam ja dobar nastavnik, odnosno da li je moj test dobar ako ja na njemu imam 100% učinak, odnosno ako su svi moji učenici dobili petice? Pa neće biti. Očigledno da nešto nisam dobro uradila sa tim testom, odnosno nisam stepenovala znanje i nisam stepenovala na kraju krajeva učeničke mogućnosti da tumače i razumeju književno delo. U tom smislu, kada osjećate, kada doživimo zapravo svi mi taj osjećaj praznine i poraza, zašto 18. pitanje nije urađeno, ja to uvek vratim na svoju situaciju u učionici i podsjetim se: pa jel oni reše svaki moj test? Ne reše. Uvek će biti jedno pitanje i to je ono pitanje na osnovu kog se zapravo i odlučuje ocena da li će biti 4 ili 5. Uvek će biti jedno pitanje koje reši veoma mali procenat đaka. Kada već govorimo o procentima, ono što svi mi znamo jeste da za pitanje naprednog nivoa se očekuje da nivo postignuća bude 20% od ukupnog broja đaka. Dakle, napredni nivo ne mogu da reše svi đaci. To je nešto što ja sa teškom mukom prihvatam i durim se kada mi učenici ne urade to 18. pitanje i pitam ih: pa pobogu koliko smo puta analizirali tu pesmu, ali na kraju krajeva naučim da to prihvatim, jer ja zaista ne predajem svim učenicima koji sa velikom lakoćom i umešnošću tumače književno-umetnički tekst. Istovremeno, kada im na svom kontrolnom pravim ta pitanja otvorenog tipa, vežbajući ih za maturu,
ja moram da predvidim njihove i tačne i netačne odgovore i na kraju krajeva da formulišem sama šta je to tačan odgovor, koji su to ključne reči i pojmovi koje ja moram prepoznati u njihovom odgovoru. Dakle, oni ne žive u mom mozgu, nemaju telepatske moći, ne umeju na tom uzrastu da formulišu rečenicu kao što je ja formulišem. U tom smislu ja ne očekujem te doslovne rečenice u tom pitanju, ali očekujem ključne reči i pojmove. I u tom smislu ja verujem da svi mi koji smo bili u tim različitim komisijama za pregledanje zadataka vrlo dobro znamo šta je to što mi tražimo kada ocenjujemo 18. pitanje u tom odgovoru. Dakle, ne tražimo rečenice kakve mi možemo da produkujemo, ali zaista tražimo ključne pojmove koje podrazumevaju tumačenje književnog dela. Što se tiče slobode u tumačenju književnog dela, ja ću je svakako svojim učenicima pružiti na času, ali kada ocenjujem kontrolni, neki okvir mora da postoji. Ne možemo sad biti bezgranično slobodni, dakle ja moram imati nekakav okvir na osnovu kog ću vrednovati taj zadatak. Tako da u tom smislu posmatrati 18. pitanje kao apsolutnu slobodu interpretacije, nisam baš sigurna da bi nama kao pregledačima to sutra bilo lako da ocenimo, da bi mi u tom slučaju svako pitanje, svaki odgovor mogli da vrednujemo određenim brojem poena. Dakle, prva stvar, to je napredni nivo, nisu svi učenici naprednog nivoa. Prihvatimo u redu, nije iz srpskog napredni nivo, iz matematike verovatno jeste. Druga stvar na koju uvek obavezujem svoje đake jeste pomno i ponovljeno čitanje. Dakle, ja sam sigurna da svi mi vrlo dobro znamo da je glavni problem naših učenika strpljenje. To je prosto odlika te generacije. Na kraju krajeva i ja imam problem sa strpljenjem jer živim u jednoj digitalnoj eri gde je sve brzo, gde je sve na klik. Nemam strpljenja da čitam. Moj posao jeste da čitam, ali nije njihov. U tom smislu bezbroj puta ću ponoviti da pažljivo čitaju tekst, jer na kraju krajeva ja njima kažem, kada dobijem lirsku pesmu, kao što je to sada bila pesma Vetar Ivana V. Lalića, pa ni ja nisam u stanju da je tumačim na prvu loptu i posle jednog čitanja. Moram pažljivo da iščitam tekst. Lirske pesme, ja im to uvek kažem, lirske pesme, naročito kada su kratke, zahtevaju više ponovljenih čitanja. Strpljenje jeste ključ odgovora na to njihovo pitanje. Kada razgovaram sa mojim učenicima koji se spremaju za taj ispit, odgovori koje dobijam su: pročitao sam jednom, nisam ništa razumeo, ili nisam pročitao ni jednom zato što ja to inače ne znam, ili nisam pročitao ni jednom jer me mrzi. Dakle, to su odgovori koje ja čujem od dece. Isto tako moram reći da naravno postoje deca koja ta pitanja rešavaju ne sa velikom lakoćom, ali ih rešavaju i pišu vrlo lepe, vrlo jasne i vrlo precizne odgovore koji su u kontekstu samog tumačenja književnog dela, a ne učitavanja u književno delo. I treća stvar koju ja takođe govorim svojim osmacima jeste da kada mi, dok se spremamo za ispit, kad god pročitamo nekakav prozni odlomak ili pesmu, ja im tražim da mi to prepričaju. I to je prvi kamen spoticanja, jer oni ne znaju da prepričaju ili kroz prepričavanje vidimo da oni uopšte nisu uhvatili suštinu. Onda se ponovo moramo vratiti na tekst. To je moguće uraditi čak i sa lirskom pesmom, pa u tom smislu kada smo ponovo čitali pesmu Vetar nakon završenog ispita, ja im kažem hajde da vidimo o čemu se ovde radi. Mi vidimo da je tu neki dečak, da je pala noć, da duva vetar, da se on plaši, da je sa mamom i da mama očigledno odagnava taj strah. Dakle, uhvatili smo nešto o čemu se tu radi, a onda pokušavam iz tog prepričanog da im kažem, odnosno pokušavamo da izvučemo 5 ključnih reči. Koje bi to ključne reči bile? Znači, dečak, majka, noć, vetar, strah. Zatim se vraćam na postavljeno pitanje koje mi stoji u zadatku i gledam šta ja mogu s ovih 5 ključnih reči da uradim, a da pokušam da odgovorim u kontekstu postavljenog pitanja. To im isto kažem da rade na samom ispitu. Dakle, grafitnom olovkom na samom testu, ako nemaš drugi papir, ukratko sebi prepričaj tekst. Posle će oni to izbrisati i u krajnjoj liniji da ostane u grafitnoj olovci, nije bitno, sve što je napisano grafitnom olovkom se ne računa, niti pregleda, niti mašine koje sad pregledaju testove to mogu da iščitaju. Dakle, ključna stvar, pokušaj da prepričaš, da vidiš li to tebi ima smisla, da proveriš li se to zaista nalazi u tekstu ili smo malo omašili, malo izmislili. Izvuci 5 ključnih reči, vrati se na pitanje, pokušaj da formulišeš. U krajnjoj liniji, to 18. pitanje nije samo 18. Ono je 18., 19. i 20. Nosi poene i za pravopis i za gramatiku.
U tom kontekstu ne vidim razlog za odustajanje, jer oni mogu dobiti 2 poena na pravopis i gramatiku, a 2 je i dalje, koliko ja znam, veće od 0. Tako da u tom smislu 18. pitanje je pitanje naprednog nivoa. Ne rešavaju ga svi učenici ili ga bar ne rešavaju sa jednakim uspehom. Zahteva više ponovljenih čitanja, prepričaj sebi tekst, vrati se nekoliko puta na postavljeno pitanje i što je najvažnije, pokušaj da odgovoriš na to. Dakle, oni će sutra da se upišu u srednju školu i da rade tumačenja vrlo kompleksnih književnih dela. U prvoj godini, u prvom polugodištu prve godine, za neke od njih to je kao hod po trnju. Dakle, velika muka. Ja ovde govorim o jednom vrlo dubokom i širokom problemu u koji ne bih dalje zalazila, osim ovog praktičnog nivoa. Dakle, ovde ću se zaustaviti, iako verujem da ste i sami svesni da ni petinu problema nismo obuhvatili, odnosno da itekako imamo što da kažemo i o samom obrazovanju i o planu i programu. Kad smo već kod plana i programa, zaboravila sam još jednu stvar da napomenem. Mi svi vrlo dobro znamo da se za to 18. pitanje u testu za malu maturu uzimaju tekstovi koji se nalaze u čitanci. Ako samo pregledamo sve testove koji su bili na proteklih 10 godina, mi ćemo videti koji su tekstovi prošli i u nekoj izvesnoj meri možemo da pretpostavimo šta je to ostalo što bi moglo da bude tumačeno na budućim ispitima, jer se taj krug sve više i više sužava. Izbor je sve manji i manji, a od sledeće godine program za 8. razred će biti nov, pa će u tom smislu biti i novih i drugačijih književnih dela. Ali u ovom trenutku i taj izbor je dosta uzak, imajući u vidu šta je to što je sve bilo na prethodnim ispitima. Eto, nadam se da je ovaj video koristan, malo je otišao u digresiju jer je tema, kao što rekoh, krupna, a problem dubok i širok, ali nadam se da će ovo u nekoj meri moći nekome od vas da koristi. Eto, puno vas pozdravljam, pa se vidimo u nekom narednom videu.